ja ništa nemam, koja mene u životu ne zanima. Ni ona, ni taj šljam ostali koji je u realityju. Ne interesuje me uopšte u životu. Niti se bavim njima, niti sam zainteresovan za njih, niti su mi interesantni, iskreno vam kažem. Tako da, evo ovako, nek uđu, volio bi da uđu ti ljudi da im odgovorim na par nekih pitanja i na par nekih konstatacija koje su dali. A vidim na komentarima tamo nekim šalju mi, pa da im kažem samo da vjerovatno će biti ljudi koji će snimiti ovaj live i iz moje podrške i mimo toga. I vjerovatno ima ljudi koji prate iz podrške gospođe dotične anđele. Prvo su mi stizale poruke: Mensure, uđi, spasi nju, Mensure, uđi, zaštiti je, Mensure, uđi, pomozi njoj. Kome da pomognem? Ste vi bolesni? Ste normalni vi? Šta sam ja? Conan, heroj neki, ne razumijem. Šta treba čitavog života da spašavam nekog, jel? Da nekom pomažem čitavog života ja, šta sam ja, na šta ja ličim? Ja možda jesam bio budala, ali dosta sam bio. Dosta, pristajem, bio jesam. Velika budala i platio sam skupo, položio sam sve fakultete, imam licencu za gluposti. To što s toga tiče stvarno. Ali da meni neko kaže da ja ulazim, pa čekaj, na šta ja vama liče, jeste vi normalni ljudi? Šta sam ja? Čitavog života da čuvam ja tuđe dupeta? Čuvao sam ih što sam ih čuvao. Zajebao sam se što sam se zajebao. Izgriješio sam i pogriješio sam što sam pogriješio.